plakanje večeras, a sada jedan momak. Spremite se, možda će biti još plakanja. Poslednji nastup. Sa vama i u novoj godini. Vaš Fly Fly Travel vam šalje najiskrenije čestitke. Poželite jedni drugima srećan put i u novoj godini. Fly Fly Travel, vaša omiljena zvezdica za putovanje. Rekla sam im, spremite se, plakat ćete sad.